Traži čovjek 150 eura, 200, možeš da ga imaš. Da. Madonna. Koja? Od ove Aha. sestra rođena. Ali vidi ono U Batajnici, dobra je, Njegoš, on je na internetu. Njegoš? Da. Aha. Molim. Da? Ja sam iz opet. Zdravo Miloše. Evo tu sam, prvenci kućima. Ali vidi njega lenjivca kakav je. Pa da. Našo mesto. Najkrupniji. Ko prasu. Sa pići. Kada bi ti došao? Vidi ovo, zverići. Daj, Lido. Vidi njega. Ne, ova je trk. Gle bak. Isti. Gle bak. Pa isti. Ovo je lenj. Lenjivo. Onaj s crnom njuškom je tako drčan. Pa evo moj isti ovako. Ovo mi se ne sviđa uopšte. Ali čudan je ovaj, vidi. Pa dobro je, fortifikacija.